Druga poslanica Korinćanima, 9. glava. A u pogledu skupljanja pomoći za svete, suvišno je da vam pišem, jer znam vašu spremnost, za koju se vama hvalim Makedoncima, da je Ahaja spremna još od prošle godine i da je vaša revnost podstakla većinu. Poslah ipak braću da se naša hvala vama o svoj stvari ne izjalovi, nego da budete spremni, kao što sam govorio, da se u ovom pouzdanju ne osramotimo mi, da ne kažemo vi, ako dođu sa mnom Makedonci i zateknu vas nespremne. Smatrao sam, dakle, za potrebno da zamolim braću da pre nas odu k vama i da unapred pripreme vaš unapred najavljeni dar blagoslova, da bude gotov kao blagoslov, a ne kao koristoljublje. A ovo znajte, ko škrto seje, škrto će i žnjeti, a ko u blagoslovu seje, u blagoslovu će i žnjeti. Svako neka daje kako je u srcu odlučio, ne od žalosti ili od moranja, jer Bog voli radosnog darodavaoca. A Bog je kadar učiniti da se svaka blagodat obilno izlije na vas, da u svemu svagda imate svega dovoljno i da vam preostane za svako dobro delo, kao što je napisano. Prosu dade siromasima, njegova pravednost ostaje do veka. A koji sejaču daje seme i hleb za hranu, daće i umnožit će vaše seme i učinit će da uzrastu plodovi vaše pravednosti, da u svemu budete bogati za svako prostodušno davanje koje našim posredstvom izaziva zahvalnost Bogu. Jer vršenje ove svete službe ne samo što je nadopunjavanje oskudici svetih, nego se i uzvisuje time što mnogi zahvaljuju Bogu. Vrsnim vršenjem ove službe oni su pobuđeni da slave Boga za vaše pokorno priznavanje evanđelja o Hristu i za darežljivost vaše zajednice sa njima i sa svima, te svojim molitvama za vas pokazuju da čeznu za vama zbog prevelike blagodati Božije na nama. Hvala Bogu za njegov neiskazani dar.